Vreme za igru i vreme za učenje. To je potrebno svakom detetu, posebno onoj deci koja se nađu daleko od kuće. U ovom slučaju nalaze se u Preševu, na jugu Srbije. Japan je UNICEF-u dodelio $750.000 za rad dečjih kutaka i kutaka za majke i bebe u Srbiji. To prihvatnim centrima pomaže da odgovore na potrebe dužeg boravka nakon zatvaranja balkanske izbegličke rute. Moheb je ovde već 4 meseca, ali zahvaljujući dečjem kutku u Preševu ima mogućnost da uči, da se igra i da dobije stimulaciju koja mu je potrebna. U ovoj sobi se igram, učim srpski i engleski i još po nešto. Hoću da igram fudbal. Moj tim igra napolju i izgubit će ako ne budem igrao. Zdravstveno stanje dece je jednako važno kao i učenje. UNICEF i partneri nastavljaju sa osmišljavanjem strukturiranih rekreativnih aktivnosti, a i zdravstveni radnici su tu da posavetuju i pruže pomoć. Kutak za majke i bebe je tih, izdvojen prostor za dojenje. Tu patronažne sestre daju savete o laktaciji. Osim toga preporučuju mere higijene da bi se sprečile zarazne bolesti, evidentiraju status dece u pogledu vakcinacije i neposredno rade sa porodicama kako bi im pružile individualizovanu podršku. Kao što znate, mi smo iz Sirije. Deca su zbog rata skoro zaboravila da se igraju i da budu deca, ali hvala Bogu kad smo došli ovde, opet su počela da se igraju. Zabavljaju se i rekla bih da su skoro zaboravila na rat i situaciju u Siriji. Za stariju decu tu je sve više radionica, od likovnih do informatičkih, a mogu da odu i na savetovanje. UNICEF nam je mnogo pomogao, organizuju zabave za decu, a za žene su obezbedili neke aktivnosti. Na primer, mogu da idu na časove šivenja. Njihov boravak se odužio više nego što su očekivali, ali dok su ovde, UNICEF i partneri mogu da pomognu da, dok čekaju, budu bezbedni i stimulisani, a možda čak i da se zabave.